ovi što se naslađuju da je Almedin smrtno stradao, da nema ništa od njega, da je prepolovljen onako mal. Stidite se ljudi, hejteri prokleti. Kako vas stid nije takve stvari? Evo, Elme je u kritičnom stanju, ali pogledajte sami. Ja sam išao u kupovinu da kupim namirnice, znaš. I otišao sam normalno, spustio se s lancima. Međutim, kad se vraćao, već je bilo kasno i kontam da li da ih stavim ili neću, ali nisam izašao da vidim je li led, znaš. Međutim, bilo je -4, ona kiša jučer, pa snijeg po kiši, to je sve poledilo i druže moj, ja nisam stavio i druže, kako sam se vraćao, odnese me na jednoj krivini i kako me odnijelo, nisam išao neki 40-50 na sat. Kako me odnijelo, tako sam završio u betonskoj banderi. U jedno sekundi ja sam na volanu bio, Jarane. Pukao me volan u rebra, malo desna ruka i vrat, ono što. Puknem gore onu šajbu, razbijem šajbu, ali glavu nisam razbio, moš mislit. A šajba pukla. I eto, šta ću žene ko žene, one govore, nek si ti živ i zdrav, bit će auto, jebu auto. I eto, to ti je to, druže, neke živa glava i poručio bi ostalim vozačima da se prilagode uslovima na cesti, da imaju opremu i to je to. Medin imao tešku saobraćajnu nesreću. Prvi rezultati ne govore ništa dobro. Ovi što se naslađuju i kažu, ovo kraj snimanja, je ovo kraj njegovog života, dušman jedni, hejteri, čovjekov je život u pitanju.